surprise, motherfucker. Fuck you! Damn, son. Fuck your dad. I'm just here to fuck your mom. I evo mene opet ovdje, nakon godinu dana, opet na istom mjestu, mrdno nisam. I zašto? To je sve zbog žena. Žene će te u grob otirati, brad. Pazi šta sam ti rekao. Ja imam iskustva sa ženama u malom prstu. U malom prstu, brad. Pazi šta sam ti ja rekao. Sire, život to može da te zajebe. To je zajebe. Ali žena, bato moj, kad te zajebe žena, to stišće za jaja, bato moj, ne pušte. Milosti to nema, brat. Ja, pazi, ja otkad znam za sebe, ja vodim računa o zdravlju, o životu. Ali kad su u pitanju... Ali kad su u pitanju žene, brat, tu je druga stvar. I ništa, dođe ona meni na imanje tamo, ovako crnka, naš, ovako imanje, ovako, gleda mi malo bolje, ono imanje ne da oko 60-65 kila, toliko broji, ja rekao krupne, naš, nije mnogo ni debela, nije mnogo ni mršava, ima krupne koste, ako možda izdrži, mislim, da izdrži rad u polju, duvati motku, duvati nešto da radi, malo teže poslove. Ja gledam one na internetu, ono, po Beogradu i tako tim, Parizi i to, Los Angeles, kako to zovu, ne pomijem, te strane zemlje u Amerike. Olitno, ovake, ko štigrižnju, ja mislim, motika teža od njih, šta možeš ti, legneš na nju, slomiš, a posle treba plaćem osiguranje. I ništa, pitam ja nju, gospođo Marijana, ja sam radan čovjek, ja volim da radim, ja sam ceo dan u polju, to se zahtjeva i od vas, da budete u domaćinstvu, jer ja ne mogu na dve strane. Meni treba žena da mi skuva, ja... Već 15 godina jedem suvu hranu, ne pamtim kad sam dobro srao. Ja serem samo kad je neki veliki praznik, eni dođu tu komšinice pa donesu nešto. Ja samo tad serem. Post toga, znači kad se ono saklopi da nema 3-4 mjeseca neki praznik, ja umrem. Znači ja ne znam šta je, ja ne znam skuvam, ja zapržim ringu umjesto ručka. To je haos. I pitam ja nju, jel? Aj mi iskreno odgovor, da li ti možda izdržiš posao na selu, da li ti možda izdržiš taj seoski posao jebemo leba, da li ti možeš da čuvaš, da li ti možeš da paziš, da li ti možeš da radiš. On kaže meni, pa radila sam ja neke poslove, ja sam završila taj fakultet za pedagoga, tako nešto je. Kažem, ne treba meni pametna žena, meni treba vredna žena, to ima tu razliku koja se ne boji. Čekaj, popije vrakije malo. Koja se ne... Gdje se stao? Koja se ne boji duvati se u koštac sa poslom i obavezama. Ja ne znači da mi krene tu nešto, ja se s njom venčam, ona dovede svoju dečurliju. Samo po vas da gleda te emisije, te reality panove koje koga karu u šupak, tamo se vaćaju te neke Sodome i Gomore. Meni to ne treba, ja to mogu i sam da gledam i sam da radim. Ja hoću, brate, ja sam radan čovjek, hoću ženu koja može da mi spremi i da mi pomogne. Da jednem konačno kuvano nešto kako bih mogao konačno da serem. I ništa, ona meni kaže kao ja sam imala 3 muža, za sebe imam 4 dece, ja rekao gdje su ta deca, šta si rada, kako 3 muža, 4 dece. Mislim ja kontam, rekao s jednim ima jedno, po jedan komad.
Jako, ali nije, imala sam, imam blizance, blizance su ostali mužu, zato što sam, kad smo se rastajali nešto, vajda, kako reče, ono, imali smo parnicu, pa zato što sam, ga gađala satarom, on dobio decu na sudu, jako gledam, gađa satarom, ja suda da se okreneš ima oštro neko, jako, slušaj, gospođe, niste vi moj tip, ja ne volim crnke. Ja kao, beže me zakolje negde u nekoj tamo u mraku dok spam sekirom oca i gledam ja televiziju i malo svaki mjesec neko zakolje nožem ili satarom ili sekirom, a me zakopa negde u onaj voćnjak pozadi za kuće da me ne vide, zaraste ona trava, ode Milorad u pičku materinu, uzme pare, prodaje imanje, ode u kurac, ode tamo onaj Pariz da smrža. Sljedeća koja je došla bila je malo laganija, mislim u smislu težine, težila je negdje oko 6 kila. Što je meni bio jako veliki problem, ja želim, brate, koja ima 90 kila, znači da ne možeš da je mrdeš, ne ide zemlja oko nje, ona ide oko zemlje, ništa, dođe ona, tamo neka plavušica nalakirane nokte, čim vidim to nalakirane nokte, a nije slava ili neki praznik, nema šta da kažem. Dobro. Ništa, pitao ja, čero, znaš ti šta da radiš, oko poslova, mislim, ono kažem, pa znam da vozim ko, ako, oko poslova, savijanje sarme, da smesiš pitu neku, skuvaš čorbu, supu, pasulj, nešto što može se jede, a ne nešto brzo hrano. Pa da, ja živim u soliteru, kod nas se ne slavi, pa nisam, ja sam do 6. godine bila u selu, pa mi baba, jebla te, Bože mi se oprosti, baba i deda u pičku, pitam te, jer možeš ti meni sarmu da saviš? Ona kaže, ne znam, sarma može s naučiti. Ako, ajde, gdje je tu, gdje je volja, tu je i mogućnost, ništa, rešim ja s ovom, mislim, presudilo. Rodilo, a i svi simpatične devojčice, ništa, započnemo mi tu neku vezu, kažem ja njoj, slušaj, možeš ti da se doseliš ovdje ima isto mjesta, ništa, dođemo mi prvo večer očekuje se seks. E sad, ovi mlađi što me gledaju, sad ću ja vama da prospem znanje i mudrost, to što vi možete naučiti od Milora, to ne može nigde da nađete, nema tog udžbenika. Te možeš ti da saznaš kako ti da sobališ ženu, a ne samo da sobališ, ne samo da je ubaciš u krep, nego kad je jedna ubaciš u krep, Bože mi se oprosti, ko da je ušla u groblje, u koček, da neće dizlasi, znači bukvalno da samo neće, samo da te moli, jeb, sobali, sad ti ide, pazi. Znači, ja držim iskustvo, što se tiče žena, u malo prstu, znam si ne, ko pije, znači, išao sam ja u škole, znači, po vašarima, imam ja, bale moj, ja što sam u kafanama prošao, ja što sam prošao kafana i žena, to nije niko, znači, ne možda, pazi, možda ti pričaju neki. Možda su ti pričali neki, kao ja, kao Milorad nema pojma, Milorad iz Ljubovije nema pojma, Milorad nije ženska, si imao tri žene, četvrta mu nestala, po sumnjivim okolnostima, a dešava. Lažu ljudi, kažu, čujem ja neki pričaju, zakopo je u vršnju, lažu ljudi, veruj meni, ja sam dosta bio iskren, jesam ti rekao sve, inače, ne sam stao, da. Što se tiče žena, ja sam tu bavim moj prošloj školi, a sad ću ti kažem kako ti ženu da je samo, ali ne samo da je samo, mislim, svako može jebati, samo raširiš noge i uđe, ali kako ti njoj kroz kurac duđeš u dušu, ne treba ti veličina, cuš, Gdje je meni bilo većin? Evo vrat, je, 35, imam ga, ali ja to ne računam. Ja samo, sine, ako imaš tehniku, to ti, sine, kod žene, presud. Ako znaš da drndaš, ja ti kažem, ja nisi čovjek ako nemaš tri stvari.
misliš u vojsku, ne znaš da poreš njivu i ne znaš da jebeš ženu. Te tri stvari ako ne znaš, ti za mene nisi čovjek. I naravno, ako nemaš grkovi. A pa sve što ću ti kazati. Dobro slušaj. Vi mladi, znam ja kako to ide. Odeš lepo u te splavove, to ono što piči po vodi, i puštaju muziku, narkomansku, sektašku. Slušao sam ja sve, nemoj ti meni ništa priča. Slušao sam ja sve. Ali pazi sad, kako zavesti ženu? Žena zavisi od muškarca. Nemoj ti meni ono, samostalna žena, te feminiskinje, to je sve ženo, kurca ga nema, zato je i besno. Ono što da kažem, jeste, kako ti da zavedeš ženu? Prvo, žena mora da ima muškarčinu kraj sebe. Nemoj niko da te laže. Svaka voli kurac. Samo je pitanje da ti njoj možeš lepo da objasniš da ti dobro jebeš i da ti nju dobro da jebeš. Prvo to, znači moraš lepo da joj ga krneš, ko njivu kad odeš. Postepeno, polako, kvalitetno, znači kvalitet, ne kvantitet. Nije bitno koliko si poro, bitno je kako sporo. E, tako isto sa ženama, kad uvatiš jednu, ne puštaj sine dok ne rodi. Posle toga možeš bežiš, možeš dostaneš šta hoćeš pod uslovom kako ti hoćeš, kako tebi lakše. Ali ja kažem, ja kad savalim ženu, slušaj ti mene sad ovako lijepo, ja iskreno ti kažem, ja se ne hvalim, ja ne znam zašto se hvalim, to je kod mene enormno. Ja kad sobalim ženu, žena tri dana ne zna ime i prezime, ne zna gdje je gore, gdje je dole, možeš naći njom šta hoćeš. Ja, zadnja žena što je bila samo prije 20 godina kad sam spavao zadnji put sa nekom ženom. Kaže ona meni, Milorade, hoćemo mi malo da se vadamo po krevetu. Kažem što da ne, valjalo bi malo. Mislim, tri dana ona nije mogla na noge svoje, znači uvatila je ona, kako se kaže, ono, ona jebe mu mater u pičku, kako zove u pičku mater, ona paraliza. Tri dana, ono nije, ja gladovo tri dana, znači bukvalno gladno nisam imao šta da jedem. Ti ženu moraš da ubediš da ona može sama, a da joj ti pomažeš, znaš kao ti stu za nju, ovo. Naravno to je laž, ono ne može bez, mislim, žena, brate, šta ti je žena to da je sposobno, čekaj, porakiv još. E, pazi sam, to da je sposobno. To ne bi čekalo da se oženi, ne bi imalo one majčinske instinkte i one stvari. Ne bi krvarilo, znaš, i tražilo se da rađe. Pazi, kaže ona, ne treba meni muškarac u životu. Je, a što onda one što kao ne vole muškarce, hoće, znaš, da se trljaju, one na vrhu jezika. Lezbijke, jest. Što one, ako one mogu bez muškara, što one stavljaju one velike dildoje u obliku muških polnih organa? Što se one nabijaju? Što, ajde ti meni reci kako ćeš ti da zatrudniš ako tebi ne treba muškarac. Pa znaš, ono kao, uhvatiš ono, izmuzeš muškarce i turiš u pičku na te neke načine, ne pojem nije. Ali opet tu ti je muškarac, ne moš ti bez muškarca, muškarac, ne moš ti naravno ni bez žene, žena je, brate, žena je temelj kuće, ne kaže se džabe, ko će da riba, brate, ko će kuva sarme, ko će da, nemoj ti meni, valja, treba žena u kući, rakije i žene u kući treba, znači to je potrebno u kući, svako je dobro i kući, zato ja tražim ženu. Međutim, šta je bilo te noći kad sam ja tu sobalio tu malu plavu, ovu kičastu, ovo, pa i sad ugasim ja svijetu, napravim ja malo romantike s nekim. Mislim, žena je to, treba malo da se uživi, trebaš malo da je popustiš teba, nemaš što odmah ti sad navališ tu ko nam ni to njiva, mislim. E, čak i za njivu moraš lepo to, pripremiš zemljište, pripremiš situaciju, okoliš, ništa, pustim ja malo muzike, one džuskač, što ja zovem, zamnačim ja svetlo, priđem ja njoj pozadu, ako, ko, skidaj gaći, ako,
saš ti da vidiš kako Milorad dere jarca. Skidaj gač. 20 godina prošla kad ja žensko okusio nisam, ja sam ko gladan vuk. I što ona tu krenuo se skida, uzmo uvat mako, zađi, ko štarač, rasepam one sise, brate, ispada ovako, bako moj, uvati, nogim na krever, brate, jer, tip, tip, i, krenem ja, brate, se obaljujem, ko da me si, znači, ovako, ko da me, nabavim ja, roka, jedan sat, drugi sat, treći sat, pet, uđem ja u šesti sat, ne može se, brate, mora s malo rake, popijem, malo trznem ono rake, da mi ono malo, reko, malo se okrepiš pa da nastaviš dalje, treba energija, rokam ja, rokam, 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 ja sam samog sebe iznenadio, ej. Reko, ako da, Bog zatrudi, dobijem dete, ona uzdiše, izgubila dah, izgubila sve, nema, svest gubi, znači mračio se, mrčio se onako. Ja nju pitam, slušaj čero, ja sam završio ovdje, ja bih mogao i dalje, ali moram ležem, ustajem rano. Međutim, šta je bilo? Odem ja jednog dana do grada, treba kupim nešto za veterinu, za ove prasiće, ništa, dođem ja kući, ja čujem nešto. Taj, rekao da nije, da ne juri možda pacove, znam da ima na tavanu pacovi, nešto škripić, taj, uzem ja onu pušku, znam, imam ja naviku da gađam puškom pacove, isto ko moj deda, Bog da mu dušu prosti, jednom omašio gredu, spiči ga metak, ostao na mestu mrtav, iz drugog puta. Ništa, ja ulazim u sobu, kad ja imam šta vidim, komšija Miloš, na mojoj ženi, carpa, cepa, cepa, jebe mi ti sen, uhvatim onu pušku, ubacim patron, gađam, al kura, zaboravim da sam stavio one metke sa soli. Pogodim ga ja u guzicu, oprašim ga ništa, on iskoči kroz prozor, kažem joj, jer to mi je hvala što sam ti ponudio jebeni smeštaj, jebeni život, što sam ti dao krv i meso, pogotovo meso, što te snabdevam ovdje, idem, prao sam ti noge. Ništa, ona meni kaže, znaš ti, nije za mene seoski život, nije za mene, nisti za mene, ti si dobar čovjek, ali ovo, pa jebem ti, sud. Bože mi se oprosti na ovaj dan, danas, što moram da psujem nesto mi rakije. Pa sunce. Da može se nađe žena koja hoće da se jebe i da ra. Pa neće da naskače na kurac tuđim. Normalno moj može. Ako ima neka žena širokih grudi, velikih grudi, mislim srca. Ako hoće za mene, za seoskog čovjeka koji može 5-6 puta dnevno, mislim da radi u njivi po 5-6 sati da obavlja te muževlje, obaveze muža, ako možete izdrži to, rad na poslu, obaveze, nek mi se ja, slobodno, ja ne ujedam, kao što sam rekao, ja imam iskustvo u malom prstu, ja znam da cenim ženu, znam da cenim damu, sve dok ona mene isto ceni to. Ako ima neka koja hoće, koja bi rada bila, da svoj doprinos, da stvorimo život, da imamo decu, da imamo potomke naše, ja sam tu. Ja sam slobodan. Ja nigde ne idem. Ja oko imanja, tu sam, ja sam njen. Ja ne jurim te žene, te komšinice, sve to ružno po nas, pola pomre. Neće ovo sa granda te nalijeckane to. Oči ženu sam, mislim, ne smu, bože mi se prosto. Ne smut, mislim da ima hranu, da ima snagu, da ima i fizički i psihički, da možda izdrži. Ne, on udariš je 2-3 puta čisto onako radi reda, ona se žali milici. Dobije podlije, pa čega se od stakla? Sidi molim te. Tako da, ako ima neka žena koja hoće da da svoj doprinos za moj život, za naš zajednički život, da stvorimo naš zajednički život, neka se javi, ja sam slobodan. Ema 064 tu mreža, bit će taj broj mobilni, ja sam dostupan od 7-8 sati ujutru, pa sve do uveče. Radujem se pozivu neke dane ako želi da
tu da bude, ja sam tu, zaista, ja se nadam. Ako ima neka mlada, po mogućstvu, s oblinama, neka mi se javi.